Ja ću se osvrnuti na ove odluke od naših prijatelja. Ja ih i dalje smatram prijateljima, bez obzira što naravno ne podržavam takvu vrstu razmišljenja. I što su mnogi od nas verovatno bili u dilemi i kada se razmišljalo o stavu stranke da poslanici i bivši ministri treba da vrate svoje mandate u Skupštini i kada se odlučivalo i o Dušanu Petroviću i o Vuku Jereviću, mnogi od nas su sigurno imali svojih dilema i razmišljenja. Šta je bila ključna dilema ako se razmišlja sa političkih strana? Mnogi naši članovi su, i ja to znam, razmišljali, čekajte, početak Skupštine, prostor u kome treba politički delovati i u kome treba rasvetliti sve ovo što radi aktualna vlada i aktualna koalicija, moguće je kreirati politiku demokratske stranke na način da ćemo braniti politiku prethodne vlade, time što smo stalno doživljavali napade i sve bivši predsednik vlade i bivši ministri, za koje su mnogi naši članovi govorili, čekajte, što se ne javljaju, zašto ne krenu agresivnije. A moramo priznamo da nismo često bili zadovoljni, da li se plaše nečega, da li su ucenjeni,